Ali ako se ozbiljno shvati, on može da bude vrlo koristan aspekt ili planeta. Zato nas lahko veliko nauči, hkrati pa nam povzroča tudi precej težav. Ja nekako, možda sam osoba starog kola, pa sve nekako gledam strogo ozbiljno, i ozbiljno gledam natalnu kartu vaše čerke. Zelo resno gledam to vašo astrološko karto vaše kćerke. Ker ona u ovom momentu, samo bi molila režiju da pokažem, jer vladar ove njene četvrte hiše je u znamenju Vadice, evo ga, tu je tako, a ona ima Saturna u znaku Skorpije. Pa, četvrte hiše u znamenju Bistrice, ona pa ima siga Saturna. Pa dolazi do korenitih promjena vezano za njene spremembe. Resne spremembe se bodo dogajale. Ona bi trebala da u ovom periodu do konca ovog leta 2011. napravi tu otpočnu dasku, da napravi plan, dugoročni plan za svoj život, jer malo pre sam spomenula i ovog Neptuna, evo on se baš nalazi u ribama u njenoj osmoj hiši. To je njena izlazna tačka. V letošnjem letu bi morala ona narediti dolgoročni načrt za svoje življenje. Mislim da smo nešto sinoć, odnosno juče ujutru pričali. Že včeraj zjutraj smo govorili nekaj o tem.